Dobroveče i od mene. Moje je zadovoljstvo da otvorim ovu lepu manifestaciju Evropsku nedelju sporta i ona se po šesti put održava u našem gradu, znači već je neka tradicija. Pirot je grad koji je već prepoznat kao grad sporta, podržava razvoj sporta, o tome govori sve ono što ulažemo i podržavamo i sportske klubove u gradu, podržavamo predškolski i školski sport, dajemo sportske stipendije, a na nekom drugom nivou stalno radimo na unapređenju sportske infrastrukture. Ono što nam je svima jako, je li tako, blisko, to je da ovog leta smo bogatiji za otvoreni kupališni kompleks Senjak, gde sem dva bazena i mogućnosti, je li tako, da plivamo tokom leta, imamo i druge sportske terene, tako da svako od nas ko želi da bude fizički aktivan ima gde u gradu. I ne moramo svi da budemo učlanjeni u sportske klubove, to je dobro za decu, ali za odrasle je dobra i šetnja kejo, trčanje, vožnja bicikla i naravno baštovanstvo, zašto da ne, ples, folklor. Fizička aktivnost je veoma važna pre svega za rast i razvoj dece. Zato je odlično što vas ovde večeras ima toliko puno i večeras, koliko sam čula, igraćemo fudbal, jel tako? Ima i devojčica koje igraju fudbal, znači nije to sport koji je rezervisan za muškarce samo, za muški deo populacije. Želim da pošaljem poruku i odraslima da umerena fizička aktivnost je jako povoljna po zdravlje ljudi i verujte, dovoljno je da samo 30 minuta svakog dana u toku nedelje 5 dana budemo fizički aktivniji i onda će biti dobro i za naše fizičko, a svakako i za mentalno zdravlje. Grad Pirot nastavit će da ulaže u sport, a vi izvolite, pokrenite se jer to je zdravlje.